Gospodin Panajotoviću, tako to biva. Imali ste prilike, promašili dosta toga. Na kraju su vas kaznili. Neću komentarišem bilo kakve druge detalje. Čulo se dosta toga. Međutim, na terenu je sve demantovano. Jedinstvo je bio bolji tim, ali nije osvojio boda. Tako, bili smo bolji, slobodno mogu da kažem, tokom cele utakmice. Propustili 4 ili 5 stopostotnih šansi. I kao što ste sami rekli, tako fudbal bio 90. minut. 2-2 za nas nepovoljno. Autogol, to je već drugi, prošle nedelje smo imali jedan, nešto nekako, neke stvari baš ne štimaju. A što se tiče, ja ne volim o tome da komentarišem mnogo, što se tiče to što se pričalo unazad nedelju dana, na kraju kraja videli ste da toga nema ništa, da to nije tačno. Idemo dalje, dalje radim. Kako su vaše šanse, kako razmišljate? Moram da kažem da smo se danas nadali pobedi, veoma bitna, 3 boda su danas bila, međutim, trebala da budu, međutim nismo. Šta je tu, ne predajemo se sigurno, idemo u sredu da pokušamo da pobedimo i da vratimo ova 3 boda. A taman ste se konsolidovali? Taman, jesmo, pokazujemo to i po igri, siguran sam, dobro igramo, ali eto, da li je iskustvo u pitanju ili neke naše kiks greške koje nisu razumljive, uglavnom se tako evo završilo bez veze i šta da kažem.